Izuzetno smo zadovoljni formom igrača, njihovim ponašanjem na treninzima, ne samo danas, nego unazad desetak dana. Maksimalno su motivisani da odigraju ovaj revanš najbolje što mogu i očekujemo maksimalno dobar rezultat i pobedu na sutrašnjoj utakmici. Pa, stanje u ekipi što se tiče zdravstvenog biltena je odlično. Znači, svi momci su spremni za utakmicu. Stručni štab je već odredio igrače koji će sutra počnu utakmicu, koji su zasluženo izborili mesto među 10 i nadamo se da će sutra svi zajedno pružiti maksimum i odigrati jednu dobru utakmicu, pobediti izuzetnog protivnika koji je pokazao u prvoj utakmici da je kvalitetan, ali se nadamo da smo za nijansu kvalitetniji i da ćemo uz kvalitetnu igru pobediti i proći dalje.